Što se tiče sklopljenih brakova u Smederevu, zaključno sa 26. novembrom sklopljeno je 390 brakova, isto koliko cele prošle godine, ne računajući pritom sklopljene brakove u smederevskim selima. To su zvanični podaci matične službe Gradskog uslužnog centra, u kojoj se, nažalost, ne vodi evidencija o razvedenim bračnim zajednicama. To je posao za sudove. Ali je zato tu Republički zavod za statistiku, a posljednji dostupni podaci kažu da je za prvih 8 meseci ove godine sklopljeno u Srbiji 2849 brakova, 80 više nego u istom periodu lane. U istom periodu, međutim, povećan je i broj razvoda brakova. Za 8 meseci ove godine razišlo se 838. Tako, s jedne strane raste broj sklopljenih brakova, a sa druge broj razvoda. I to u svim delovima Srbije, kako na severu, tako na jugu. Koji su to bračni problemi koji dovode do učestalih razvoda brakova? Bračni problemi, sve učestali razvodi. Šta je razlog tome? Razlog tome, omladina ne želi odgovornost. To, ostalo, finansijski problemi, naravno, zna se. Pa možda. Možda finansijska situacija u kući, možda prevare. Razlog je tome zato što žene ne slušaju. Ne znam. Po mom mišljenju mislim da je finansijska situacija ništa drugo. Pa krize. Šta je razlog tome? Pa ja mislim da su mobilni telefoni najviše. Zbog čega? Pa eto, te poruke, to tako, šta znam. Pa po mojem mišljenju žene su krive. Zbog čega? Pa zato što za jednog se udala, a treba još pet tamo sa strane. I to je prvo razlog. Pa sama situacija je ekonomska. Pa i pre su postojali finansijski problemi i drugi problemi, pa nije bilo toliko razvoda. Uvijek su postojali problemi, ali je bilo drugo vreme, drugo vaspitanje i drugo okruženje. Šta kažu iskustva starijih, da li ste čuli nešto o tome? Pa ne. Ne. Ne baš. Ne. Kriza i ova nova demokratija zapadna. Ja mislim da je samo to. Ne znam šta da vam kažem, uglavnom je mobilan telefon kriv za to. Facebook, dopisivanja. Pa nisu ni muškarci baš verni. Pa nisu verni, ali žena je žena, ipak treba da bude, da zna neko pravilo, neki red. Pa šta znam, ima razno raznih brakova gde nisu shvatanja usaglašene. Ja, recimo, ja sam se razveo sa ženom pre 30 kusur godina, zbog neslaganja, ali onda nije bila takva situacija kao sada. Nije to samo kod nas, to je na globalnom planu. Tako, znači, mladi žive sami, uglavnom su nezaposleni i vi ćete u kafićima da vidite s jedne strane devojke, s druge strane muškarci. Tako je, kako je. Sama situacija dovodi do toga i ovi mladi, Boga mi, teško se odlučuju na udaju ženskog, ove devojke i mladići da se žene. Pa uglavnom su prevare, svađe. Pa izgubilo se ono naše staro. Patrijarhalno. Da, bez pitanja i to. Ja kažem, zna se kad priroda kaže da se mladi udaju i žene. Po meni je to tako. Babe ne rađaju decu. Pa najveće finansijski, verovatno. Jeste na prevare? Pa i na prevare, to je najlakši način da se prevari muž ili žena. Nema tu šta, zbog toga je uglavnom. Pa po mojem mišljenju žene su krive. A šta ja radim, da znam, ne mogu da mislim za svakoga. Po neslučaju žene, za to se vrši ubijstvo, treba malo da budu i one niže. Pa ima to, to je tema za razmišljanje. A koliko su sve u tome krivi muškarci? Pa i oni su krivi. Oni pivove se mogu piraju i tako. Hvala. Ne znam šta da vam kažem, uglavnom je mobilan telefon kriv za to. Eto, toliko od mene.